youtuberi, evo nas u novom klipu, šta pucaš tu creepera? Okej, sad sam napravio put, ko zna šta je to, on zna. Idemo malo na ovoga da se vezamo, idemo na jedan spin. Nadam se da ćemo dobiti nešto dobro, mora, baš mi mora, inače ću da te ubijem Karlo te Kripa. Gdje su ovi coinsi bre? Daj mi coin. Nemoj ti, ne, to. Jedan spin za malo, dobro experience, to baš su dobre već čoveče, koji smo level još, 23 još dalje, ali nema veze, idemo na Survive Again. Da. I da ljudi, naravno smo ušli u neki server, lobby, SG2, 45, nemam pojma šta to znači, uzeli smo skit i ušao sam u team Survival Game. Super si to napravio, Srpine, nego šta, super, da, nadam se da ćemo dobiti chest, ako ne, bijem te chest, naravno, te bijem. Ovdje levo ima jedan chest, šta gledaš ti, ja? Okej, nema veze, dalje, moram, da ima chest, naravno moram. Jedan dijamant, metalni klop malo, jedan dijamant, i da li je ovo istraženo? Jeste. Sto! Čoveče, brate, moraju da istražu tu chest, mora baš tu, stvarno, moraš tu chest da uzmeš, stvarno si mora tu, ovo čoveče, kako mogu da te bijem sad. To ću posle da uradim u deathmatchu ili u tokom igre, nemam pojma bre. Jao, pa neću koklop toliko bre, daj mi nešto da se fajtamo i da bijemo, neću to. Prati nas neko super, to sam već bio čuo, njegove. A čekaj, koji smo mi team? Koji sam ja? Alo bre, koji sam ja team? Dream team, mislim da je dream team. Što hoćeš ti bre? Što gledaš, Nismo mi u timu bre. Okej, on nešto hoće tima. Nema pojma šta radi, nismo ni mi u timu, ali dobro. Moraju da me zezaju. Ili, ko je ovo bre, ne pojma. Okej, malo mi laga kad igram i to. Uvijek imam dobar kom, baš dobar, ali kad igram moram da ovdje zvuk i ono sve đavo. Da. Onda mi laga malo, ne znam baš to, ali imam i high, znači imam ja najveće. Eve, gdje ćeš ti? Ovdje ne hoće da me ubije stvarno, Nemaš pojma, ajde, gdje ćeš? Noobke trekt. Što smo dobri. Ko nas bije? Okej, niko. Niko nas nije bio. I ti hoćeš da me zezaš, Nema pojma šta je te vik, ali nema ni veze. Okej, da uđemo malo ovu kuću, prokletnu kuću. Daj mi strele bre, daj mi nešto da se fajtam bre, mač, tako već nešto. A ne ovo bre, ono mi je bolje sada. Ne, ništa. Također ništa, i dalje ništa. Ovdje nema mi chest. Super. Se radujem za to. Nego šta. I ovdje ima chest, verovatno nema. Eto, hvala Bogu, jednom da smo dobili nešto dobro. Okej, ovo je dobar oklop, baš onako, dobar baš. Za početak, mislim nije sad početak, ali dobar. Početak je za moj život, za moj PvP skillove. I šta ima ovdje? Lupos, dalje. Okej, super si to napravio, Luka. Da, super. Idemo dalje. Nema ništa u chestu, pa što to? Malo se tresem, brate, mora da mi izađe neka energija.
cijelo dan, ne bre, čoveče, cijelo dan u kući, ja, energije mi ide i snimam klipa, šta je bre ovo, to ti imam ja već. Evo ovdje opet desni klik, super jedno, što me raduje to, ja, nikako ne raduje, dobro. Da idemo ovamo malo. Inače, ako ne stane malo zvuk, onda znate da sam rekao, nema veze. I šta radim ako mi je dosadno na Mineplex-u? Za to ću dobiti poseban klip. To ide normalno ovako. Ok, to ti je kod mene u lobby, ako igram ide na kompas i onda na SG. Znači mi smo, nadam se da smo Dream Team, čekaj da vidimo. Mi smo Ghost, da. Mi smo Ghost, to me ne radi. Čekaj da te pobijem, ajde, dođe vamo, ne idi tamo, ne beži, tu je čoveče. Malo me je sad. Imam ga lock, pa GG, nemaš pojma čoveče. Gdje si pošao, čekaj malo da te prebijem ovdje. Čoveče, da li me neko prati, ne bi sad da stisnem F5. Pa stani malo bre lag, ne. Pa što mi ideš tu, skači kako ti treba, ne tako. Čoveče, stani jedno bre. Ma ne možeš da trčiš toliko. Bre, brate mili, gdje ćeš imate, nema tim, pa gdje, čoveče. Čekaj, sad ću da ti napravim desni kick, pa pazi ovo, čekaj, samo da dođemo ovamo. Sad te imam, ajde, čoveče. Stani malo bre, nema ti to veze, uvek me trče likovih, samo što sam bolji nek vi. Morate da bežite, on je umro, naravno super je to uradio. Ajde dođi vamo. Imam te. Stvarno. Super, ja to ti uradio, nema pojma, mora da te bije sada, sam bolji oklop nego ti, a ti me kiluješ tu, a? Jao, čoveče, pazi ovo, ja, full ironi, začarani, metalni, glupi mač, ok, gledat ćemo još ovu partiju, onda ćemo idati na drugu partiju i idemo se u drugoj, ćao. Konačno je pobedio ovaj žuti, brate, nekako je ga postigao da ga prebije, on se kuće, ima metalni, sve ovo ono, i onda na kraju sranje je napravio. Team Turbo, gdje si Turbo? Alo bre, Turbo, jesi tu? Gdje si, eto ga. Ajde, priuzmi bre. Ajde bre. Hoćeš li danas, Ok, nisam sa njim u timu. Ej, Fannycraft, Vjerovatno nije on, nemački youtuber, znam ja sve. Da. Nema pojma, ajde dalje, idemo na drugu partiju i nadam se da će biti bolja, ne da dođe neki kupander koji se kurči sa kamenom mačom i to bilo. Ili je imao kapu i nemam pojma, idemo na drugu partiju. Ok, pošto će sada počne druga partija, odmah neću da kacujem i Ok, votovali smo i samo smo dobili. Konačno. Sranje smo dobili. Veliko. Glupo. Sranje! Joj, brate. Kondola tak, znate on neka. Tako. Ok. Dalje. Ovamo. Imamo česti, imamo te. Ajde. Koliko stvari, Milo, majka. Ali ne vredi nam ništa ako ima neki kameni mač ili tako nešto, samo treba nama ako vežimo. Da, i ne bi ja to imao sada, pošto ako dođe neki on nas bije i on ima te pantalona, a to ja neću bre.
Ajde dođi sada, gdje ćeš ti, imam te bre, gdje ćeš ti, a? Imam te, a sprintuj malo bre. Što si loš, brate, mili. Okej. Ovog smo sredili, baš smo sredili. Čoveče. Da, imamo 2 puta kameni mač. Negdje sam čuo neki kill, ali to ne vredi nama ništa. Da samo da vidim, da pogledamo u ovaj chest, da li sam nešto... Okej, možemo to da uzmemo i da imamo neki kill da napravimo, pošto smo veliki pro, brate. Veliki smo baš, a? Gdje je raketa, gdje je? Ne vidi je. I nema ne veze. Okej, idemo. Team. To ti je ovaj bio. Što mi baguje nešto je. Gdje si ti pošao, a? Da li sam ne vidi što mene bio, a? Alo bre, stani kuće jedno, Daj moguće ovo, ajde bijete se bre, ja ću od pozadija, a? I moram te! To, 2 kila! Okej, malo sam to uradio, malo... Pa ne znam, ajde, nema veze. Malo sam glupo napravio, oni se biju, imaju malo još od healtha i ja idem napada, ali dobro, i oni svi to rade, bi radili, verovatno. Okej, nismo uzeli neke stvari opet, ne. Okej, to nismo ništa uzeli, ne, moj to da uzmet, ne. Što malo balu baguje. Okej, idemo dalje, ovdje, što gledaš? Čekaj. 2 kila samo sam ja jedno napravio, ali 4 XP-a, baš ne znam što, ali dobro. Da, i za svaki kill dobije se 2 XP-a, ali dobro. Nema ni veze, ajde da se fajtujeme bre. Hoće da ono tak da se fajtuje bre. Okej, kako ću da zovemo ovu epizodu? Prokletni Donald Duck, a? Verovatno. Da li ima ovdje nekoga, pada noć, nema nikoga na spawnu, pa to je baš... Ne pojma da li je dobro. Okej, imamo tu 2 štapića, ali nemamo ni iron i sve drugo nam ne treba ili... Vidio sam nekoga, na njega ćemo sada da idemo, da. I ovdje će vjerojatno da, play drop. Mora glupander, baš. Koliko imaš ti ekstova, a? Koliko ti imaš, a? Gdje ćeš ti, bre? Ja ću da idem kod play dropa, a ti beži tamo u ne znam gdje ćeš. Vi gledaj ti gdje ćeš. Ja ću kod play drop. Jel bi ono play drop ili sam se malo... O ne. Bežim, moramo da bežimo, one pucaj me sa strelama više, ne, još je tu, sad smo... Bak, ne, imamo packet, ima. Što bre, pa to ne, naravno je nas opet ubio. Da, što je on glupander malo, da. Što si opet ti sa tvom glupom metalnom oklopom, malo sam se Donald Duck sad prošunjala, nema pojma šta pričam ljudi, to je bilo to i vidimo se.